Pa, naprednjački bezmozgovići, šta ćemo sad? Evo vaša vedeta, nisam ga mnogo spomenuo. Velim, fin je dečko, onako uglađen ti, kao ptičica. Mi smo take u Srbiji zvali se kapersi. Na koga mislimo? Na Nebojšu Stefanovića. On isto ima neko grdno životno iskustvo, pa je zato predsednik Skupštine. Danas taj Stefanović nalazi rešenje sa Jelkom Kacinom za regionalno predstavljanje Šiptara i učešće Srbije. Do sad smo, eto, mi Srbi mnogo patili zato što nismo ostali na tim konferencijama kad se šiptarski teroristi pojavljuju bez čuvene Borkove fusnote. I mali Stefanović je naše rešenje. Od sada će verovatno Šiptari moći komotno da se pojavljuju na tim regionalnim konferencijama bez ikakvih zvezdica, bez fusnota. Eto, pošto ćemo mnogo tu da dobijemo tim pojavljivanjem. Dolazimo u situaciju da su šiptarski teroristi bili predstavljeni sa tablicom UNMIK Kosovo. Onda je onaj magarac Borko Stefanović, prezimenjak ovog Soma Stefanovića, smislio našo, naravno, dečko rešenje, kao i ovaj što je našo rešenje, da postoji Kosovo, ali fusnota. Evo, sada je Nebojša Stefanović sklonio i tu fusnotu, eto da nam ne bi smetalo. Šta dobija Srbija time što ide na te regionalne konferencije? Apsolutno ništa. Sve te konferencije služe samo da bi se partijski pacovi, bezmozgovići i bezkorisnjakovići uhlebili, odu nekoliko dana, dobiju dnevnice, možda im tamo nameste neku prostitutku, a možda se neke i nude same, uopšte nije bitno. Pročitaju nešto što im je neko napisao, zaposle još jedno troje ljudi da im pišu te izjave i to je to. I tu mi kao nešto dobijamo. Danas u svetu tehnologije, sve što se dešava na tim konferencijama može da se dobije na papiru, mogu da pročitaju šta se dešava, ne moraju uopšte da idu tamo. Ali ne, pa to je nagrada za pobedu na izborima. I šta sad dolazimo u situaciju? Sad će Borko Stefanović smrad da kaže, pa evo, ja sam isposlovao ovu fusnotu, a ovi što su me kritikovali za tu fusnotu, sklanjuju tu fusnotu. I dolazimo u situaciju da mislimo da je Borko Stefanović bio dobar, zato što je ovaj sad toliko loš Som. Naprednjaci, i vi ćete da odgovarate za veleizdaju, svi do jednoga. I vi, i ovi iz Socijalističke partije Srbije, i ovi iz Demokratske stranke, i ovi iz Ujedinjenih regiona Srbije. Neko kaže da vam damo 100 dana. Ma ne dam vam bre ni jedan dan. Vi ne zaslužate ni jedan dan. Kad zaposlite neku budalu koja ne zna ništa da radi, vi ne dajete toj osobi 100 dana ako imate malo mozga, nego škartirate budalu. A ove budale nas jašu, pazi jašu, već 30 dana, lupaju gluposti. Dinkić najavlja otvaranje šiptarske kancelarije. Dižu na politički nivo neke pregovore. Pa li ima nešto što nećete im dati? Sutra ćete da se dogovorite da budu predstavljeni u Ujedinjenim nacijama UNMIK Kosovo, pa će da dođe neki novi Nebojša Stefanović, onaki tih kao ptičica ko da nije doručkovo, pa će i on da ubaci tu fusnotu, pa ćete da nađete nekog drugog ko će da skloni tu fusnotu. Majke vam ga bre nabijem veleizdajničke.